Evo, krenuli smo sa Gudričkog tu od ove i idemo na Mačiju glavu. Malo, eto, 2. januar, da se ovo sve što smo jeli izbaci, svi ovi otrovi i svi toksini iz organizma i da se malo družimo, jeli, na našim vrčarskim planinama, prva tura u ovoj godini. Pa ćemo posle vidjeti gdje ćemo da idemo dalje. To je to za prvi raport. Gari su tu. Idemo, popreli smo se na neki... E, u zeleni ili levo? Vidikovčić. I gledamo sad ka gradu, ka krateru. Ono drugo, dobro. Idi u brdo i prema nam. Da, ovdje. Vidiš ovdje izmijenje. Tamo iza grad. Da. To krat. To što vidiš te stene. Vidi. Vidiš ono malo obasino sunce. Vidi. I ovako levo toga, ovako. Ova. Da, vidim. Eto, vidiš, on ti je od prvi od Crvenog krsta blizu, samo, znaš. A bismo se da smo tu došli malo najbolji, ono. I mi smo tu kod ideš, to je zajebano. Prozi, kukuz, bašte, dvorišta. Jedna Mačija glava. Nema prostora da dvojica budu gore, samo po jedan. Put za ovu stenu ne postoji. Ili tako, uvek smo dolazili nekim... Ne znam, nija, tu. Nekim... Van staze, što bi rekli. Kupi si ti tu bat. Što? To je to. Mislim, lepo mesto. Fantastično mesto. Mačija glava. Eno ga tamo grad, iza u pozadinu. Od Gudričkog puta, znači... Pa evo, mi smo lagano išli pola sata, 45 minuta, zavisi kako se krećeš. Mi smo išli nogu pred nogu. Uje! Mora da se pazi. Eto ga. Ma da, pa kako ne? Evo, sad još malo neki video sa Mačije glave. Našeg omiljenog mesta. Na koga do duši ne dolazimo toliko često. I na same Vršačke planine ne dolazimo toliko često. To je baš interesantno. Valjda zato što nam je ovdje već sve izgustirano. Što ne znači da nije lepo. E, izlazak na svaki vrh ima svoje čarije. Da. E, jeste. A čovječe, pazi, ovako topao dan danas. Znači... Ništa. Malo izmaglice, nema pogleda. Ali nema ni veze. Biće da smo mi krenuli novu planinarsku sezonu. 2. januara već. Ajde. Ako se sretnemo. Pa trebali bi. Onda... Idete mi dole, da? Da, idemo dole, pa... Evo opet, malo sa Lisičije glave se spustili smo se do Vidikovca ovde. Pa ćemo da idemo poslije do Guginog Vidikovca. I nazad za ovu današnju priču. Izmaglica je, ne vidi se ništa. Ali je, ovaj... Sunčano i prija nam. Patakvire. I ekipa. E, utisak kao da smo na nekoj planini sad kad ovako se ne je magla. Ekstra, tamo je kula. U dalini se vidi. I to je to. Pa bolje nam bilo na Lisici, ovaj, konfornije za sedenje. A, dobro, jeste. Tako je. Ovo je da je ovo Peđin Vidikovac, da mu se ne bi smijeli. Možda je neko i prisvojio. I, ali znaš ko je moj Vidikovac? Isto sa južnog puta neki, tako. Moj je tamo, jednako gledam. A mnogo je, ovo je baš lepo. Mnogo lepo. A, to niste poklone dole, nemoj da mi dođe. Da, dobro. Ko Peđe, šta da ti poklonim Peđe? Ništa. Ništa. Samo društvo. Samo društvo. Samo društvo i pozitivnu energiju. Ti poklenjam? Lepo, lepo vidi. Ma dobro, samo fali baš. Divota. Vršačke planine obiluju ovakvim formacijama. Danas smo baš krenuli u bilazak takvih mjesta. Danas čisto da to relaksirajuće tura, drugi. Da. I malo da se osunčamo, lepo. Kaži da snijamo videa sa Vršačkih Vidikovca. Vidikovaca sa Vršačkih planina. Ovo je neki no name. Biće Peđin Vidikovac. Sad smo već počeli malo i da se šalimo na taj fazon. Jer su većina planinara ovako ovih aktivnijih po vrstu neke od ovih stena nazivali po svojim
svojim imenom. Tako da imamo onda Gugin Vidikovac, imamo Častveno Vidikovac, imamo razorazne, ovo je sad Peđin Vidikovac ovde. I ovde gore moj tamo. Ona je tamo Kiretov iza. A to je evo ga gore ovde Častveno Vidikovac. A tu gore je Lisičija glava, znači sve je to tu na tom uskom potezu. Ovde će da bude iza neki kuće da se bespravno podignu. Neki kolibičak ovde na steni. Eto. To je to. Evo su peđene stene, šalimo se, koje su baš impozantne. Ovaj, baš jedna velika formacija. Tu ispod Lisičije glave, jedna od grupa stena. Ovaj, evo zgari su tu gore. Ne znam koliko imate uopšte utisak o veličini svega ovoga. Ali poprilično je grandiozno. Idemo sad do Guginog Vidikovca. Eto, to je to. Imaju vamo nekih stenčića. Sada smo se spustili ispod ovih stena gde smo malo prije bili. Ovaj, samo to je jedan delić. Ovamo to ide. Ne tu, nego ovamo gore. Jako je lepo. Aha, dođi, prođi još tamo. Čekaj, idemo još ovamo oko. Ajde. Pa, nema tu staza, nego... Mislim, to je sad sve, treba malo ovde da se naprave neke turice, da se malo to, ovaj, omasovi, ovakvi potezi, vidite vi kakve su to grandiozne formacije. Ogromne stene, znači. Evo imaju ovamo dole. Vidite ovamo, e. Jako lepo. Ops. Ovde sad još, tek smo prošli jedan potez, evo drugi. Evo je dole. Fantastično. Čak ću da napravim i video neki sa ove ture, majke. Ono, za YouTube. Ali da bude, da objaviš onako, da malo promovišeš. Da promovišemo naše krajeve. Samo ne pominji Peđin stenu. Da, neću, pominjio sam, nažalost. Samo treba da stavimo na štaši. Da, jo, će da kaže svojata, prisvojio. Stavljamo ovde pohod kroz, pored ovih stena, mislim, stvarno neverovatno je, prelepo. Oduševljeni smo. A više ovde, pitanje da li sam ovo ikad video, majke. I to je super što na Vrčkom bregu uvek ima ovako nekih iznenađenja, je. Malo ovde da se oprostimo od ovih usputnih stena i ovih fenomenalnih prizora. Vidite kako je lepo, zeleno od mahovine. Baš ovaj... Svaki odlazak u prirodu, pa makar i ovde gde smo domaći, što bi rekli, uvek donese nešto novo. Naravno, treba se uvek kretati van staza i pronalaziti neke nove prizore i otkrivati ovakva mesta. Fantastično. Ovo je sad. Malo, ceo potes kad se malo odmakne od njega, ovih poslednjih, da kažem, stena. Ali ono ima i tu, non stop ima nešto. Malo, malo pa su neke stene, a sad je sve dobro, lepo se vidi, jer nema vegetacije. A mi šaramo levo, desno i u potrazi za nekim novim potezom stena. Sad malo levo pa desno od ovih stena što smo bili na ovom potezu, došli smo i do Guginog Vidikovca. Da me neko sad pita kako smo došli, to stvarno ne bi mogao da kažem. A nešto mi je trokirao i ovaj GPS na satu, pa se restartovao ovo uređaj. Čekaj, morat ću napravim pauzu. Ne tu pauzu, nego idemo i oko. Op! Da snimim sve lepo. Malo sam. E, tako. Obišu. I odavde se lepše vidi. Sam vidi ko je, to je dolazak na njega. Neka fotka. Čuju se i ljudi dole na južnom putu. Što je inače važna žila kucavica
prema Gudričkom vrhu, Kamenaricama itd. To je s hajdučim stenem. Lep vidikovac, baš čistina. Evo ga. Evo neki ljudi su došli. Super je. Superiška. Momci. Kire, uživaš, Kire. Evo, ovdje možda se spusti malo pa da se lepše usnimi. Predivno. Jeste stvarno najveći vidikovac na ovom potezu. I najlepši. Idemo još malo ovdje da snimimo sa ovaj Guginog vidikovca. Evo, sreli smo i gazdu, što bi rekli. Ovo po kome je nazvan ovaj vidikovac, da kažem, čovjeka. Ovo koji je stvarno jedan vrhunski lik u pogledu uopšte poznavanja Vršačkih planina i uopšte promocije ovih krajeva. Ajde, ne govorim što je čovjek i ovako prošao mnogo toga i van vrsta i Vršačkih planina. Ali ovo mu dođe kao neka druga kuća. To je to. Pored je i častveno vidikovac. Eto. Imali smo čast da ih obojicu sretnemo i da razrišimo i dileme. Mada da, onaj veći je bio Gugin, to znam. To je to. Pa ne imam pojma, bre. Da, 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 ta. Baš ta. Predivan dan za uživanje. Evo ga, častveno vidikovac. Malo da ga obiđemo. Okolo. Tu su stazici sad gdje hoće da naprave vezu sa južnim putem, da to bude, znači ono sa južnog puta da se ide na jedan i drugi vidikovac i da se vrati ta staza na južni put. Zanimljivo mjesto, mislim, u svakom slučaju ono za neka odredišta da budu. Kad kreneš južnim putem, recimo, obiđeš ova dva vidikovca i odmah ti interesantnije ture. Jako lepo. Gledajte samo koliko tu ima stena koje kakvih. Ops. To je to za danas. Po predivnom danu. Idemo polako kući.